Čukarički je pobedio Crvenu zvezdu u prvom delu sezone. Da li će to biti motiv više za vaše igrače? Pa dobro, ne bi pričao sad o motivima, sigurno. To je bila jedna sasvim drugačija utakmica. Naravno, očekujemo drugačiji pristup i sigurno igramo protiv jednog protivnika koji je u vrhu srpskog fudbala. To je pokazao i prošle godine i unazad godinama. Dobrim miksom igrača, što od mlađih, što od starijih, tako da bit će jako teška utakmica. Jean-Philip Krasso je u trenažnom procesu. Na koji način je najbolje iskoristiti njegove fudbalske kvalitete i hoće li biti u startnih 11. subotu? Pa znate kako, ja nikad ne pričam sad ko će da bude startnik. Mi imamo još jedan trening. Filip je došao, trenira sigurno. Je odsustvo dosta, igrao je na Afričkom kupu, ali to takmičenje je bilo dosta, onako da kažemo, takmičarski, igralo se bez nekih treninga. Vidjet ćemo kako je situacija, procenit ćemo zajedno sa stručnim štabom. U prva dva kola od bonusa od starta šansu su dobili Jovan Šljivić i Uroš Sremčević. Da li su njih dvojica za sad prve opcije i koliko je važno za Zvezdinu decu da minutažom u Superligi stiču iskustvo i rutinu u seniorskom futbolu? Pa nemam, znate kako, nema ti prvih opcija. Dve utakmice, dve različite utakmice i ovo će sa Čukaričkom očigledno biti utakmica koju ćemo pripremati i za razliku od ove ostale prve dve utakmice koje smo odigrali. Ja sam trener i opet kažem sa mojim stručnim štabom, igrači to znaju da mi pripremamo i gledamo od utakmice do utakmice, tako da vidjet ćemo kroz analize koji ćemo izabrati startnih 11, a i oni dobro znaju da neki put i ne igraju najbolji, tako da ja tražim 11-oricu sa kojim mogu da ostane rezultat. Da li možete da računate na sve igrače uoči sutrašnjeg meča? Pa mislim, vraća nam se Stamenić, ovo što je recimo od prošle nedelje što je bilo, a ovo je ostalo, sigurno mislim da će Sale preskočiti Kate i ovu utakmicu, tako da generalno mogu da računam na sve igrače. Kada se očekuje povratak Aleksandra Kateja? Pa očekujemo Saletov brz povratak, sigurno idemo, nećemo da žurimo, prošlo je dosta, nećemo da dolazimo, hoćemo da izbjegnemo situaciju da ponovo dolazimo do nečega da krenu trenažni proces pa ponovo da se nešto desi. Mislim da dobro to radi medicinski tim, a dok god ne budem dobio zeleno svetlo od njih, sigurno ga neću koristiti. I do sada ste kao trener Crvene zvezde 6 puta igrali protiv Sine Nemanje i imate isto toliko pobjeda uz gol razliku 22:1, pa verujete li da možete da nastavite sličan niz jer protiv njegovih ekipa niste postigli manje od 3 gola po meču? Evo pa znate kako uvek je to. U početku mi je malo bilo stvarno neobično i znate kad igrate, pogotovo kad vam je dete preko puta, ali evo, Nemanja je jedan zreo igrač, izrastaju pravog igrača, dobrog igrača. Tako da, ajde, da kažemo da ćemo da držimo tu tradiciju, ali u svakom slučaju moramo da obratimo na njegovu pažnju, zato što, ajde, ono u početku mi je malo bilo i nezgodno, ali kao što i on gleda, tako gledam i ja, svakog od nas gleda svoju ekipu.